koja bi god došla za me, ona bi preživjela ovako. Ja mi sve rukama i kuhati, ispeći i sve, sve. Samo teško mi sami. Znači, ne mora ona sad da baš i kuha i čisto. Ne mora, ja. Ona će djed, jel da djed će radit. Jedna je dolazla. Da kako ćemo mi odavde? A ne mogu ti imam da prečac vam je prikrati. Ovo prečac nek. Ja. Selam, kako si, Mersiha? Ja sam Abdullah iz Bani Ohran. Aha, Abdullah, a ja kontam zašto Abdullah, znam da ste rekli Ohran, jel? Ja. imam tri prezimena. Tri prezimena, otko ja. To? Pa ne, ja bi se sjela, mama mi ne tako radila. Gdje ćemo, gdje? Pravo, eto tamo. Naložio, jel da je to? Djed ne mre spavati, ustanem pa legnem, pa opet ustanem, pa opet legnem, pa ustanem, pa legnem. Gledam tamo onu bradu. Aha. A što ne može djede spavati, jel te šta muči? Ne muči, hvala Bogu, ništa što se tiče toga, sve je dobro, samo što sam sam. Aha. Izvidiš što ja pričam. Ništa sam. Samoća znači. Hej, sam samoća te muči, jel? Pa nema, što sam sam, šta ćeš, ne mere se naći, nikada da bi se udala i tako. Ja. Koliko dugo si sam, djede? Ma kad bi ja počeo pričati, hoćemo kafu. Hajmo prvo evo da snimim, ako nije problem, pa ćemo postati, može? Aj, more, kako god hoćeš. Ja sam rodio sa prvom ženom 4 djece. I napustila me žena šta po kafanama i napustila me i, ja. I utuzi se ona zaposlila i tako i uposlila to svog švalera i tako. Živio na Bjelava, živio ovdje potišao na Bjelava, ja. Pa mi mama dala ovdje placa, pa sam ja sebi opet ovo napravio. Oženim se jednu, ona je iz Milošića, Vahabijama sve. Sve mi iznijela. Čukile sve. Ja. I goveda je prodala sve za jednu noć. Uf. Ja, sve. A sam bila jednu noć, jel? Ili je bila neko vrijeme? Pa... Bila je jedno možda 2-3 godine, tako. Aha. I ja šao sinu da zidam kuću i ona je po noći sve izbijala. Ja. I pustili se i tako ja ovdje sve sam uz kuću i ovo na novo sve. Sve opet ponovo, ja. Sve ovo nanovo ponovo, šta ću? Moram. A jel znaš djede gdje je otišla makar, pa da znaš gdje su... Jedno je u Sjeverniku. Aha, otišle su ikrave i sve. Sve, šta ću ovo? I da mi je na ženu, ja bi se judo i oženio. Izvidi što ja pričam. Ja kao curica, bila bi svemu zadovoljna. Pa joj djede, hoće li treća bi sreća, s obzirom da ove dvije nisu, eto. Pa nek bude koliko hoće, ali opet će... Ja sam malo možda pričao, ali sam možda i ko sam ranjen u nagradacu, ne bi zavjerio. To su najveće lopove. Ono što... Kako koja djede? Pa dobro, Od karaktera. Možda da ne bi koga uvrijedio, jer ja sam imao ovu od Vahabija.
Mne dođe sin dole, bradavice, ja ću vjeru. I on zanijeti ovako, ma čoveče, da, Allah, vekber. Ako se kanja. A ne mesti meni ovde. Ne skinji ovde za neću. A muškari dole. I zato kažem, nema to. To je sile što ona rekao. Ja držim, imam ovce, držu čele. Pa sam... Ja a to ti... i sad držite, ali ovce i pčele? Držimo isto. Mm-hmm. Koliko imate ovaca? Imam tri ovce i sinu se jedna i ona. Mašala. Je to baš tuluk tamo, jel ne? Pa ne bi ja ništa držao. A ne, ja imam radnju tamo, odem, pa radim mjesta u radnji, pa dođem u sobu, da mi je naći ženu, da mi kafu, samo u kući. Kad sam sve, ja me natio, sve to sam ja radio kako treba. Sve. Ali nema. Gledamo, ti nju pitaš ona što hoće, ustan traži ona. Ja, Hanumica. Ja, Hanumica. Što rekao mi je mene, da išao bi ja, rekao je Boga. Ja bih rekao išao ovaj. Djede, da ja tebe pitam, šta ti tražiš ovako od ženi? Šta treba ona sad kad dođe, evo? Ili ti reče da se oženiš ili da se udaš? Evo, ako se oženiš, šta treba? Ja, kad se oženiš, odmah će vjenčati. Mm-hmm. Odmah, apsolutno. Da opisiš, neću mu leći u krevet, odmah vjenčanje. Ja, kako treba, papiri, ja, sve. Sve, neko ona, sve ja bi odmah nju, odmah vjenčao. Odmah. Ovo bi joj dao dok sam ja živim, moje, posle moje smrti nježno, nek prodaje, kako me hoći. Ja imam ovdje dva duluma, imam bašću, imam ovce, imam sve. Sve što ona rekao. Imam lijepa i penzica što rekao. Ja, gdje si zaradio penziju? U rudnik. Uh-huh. Ja sam skradio u rudniku 4 puta. Ja sam napravio 4 kuće. Ja, to sinovima, jel? Dok sam ja živio na Bjelavama, kad sam ovdje naselio na Bjelavama, pa sam se upim vratio. Neugodno mi je samije. Nema djece ništa. Nezgodno, samoća. Samoća, posunuo sreže, imam dole Amidžu. Odem malo do Amidže, vratim se, odem kućkam, pravim, završajem, odem, donesem mi narod sikira da mi nasadim. Malo odem, onda kradit, onda malo. Hvala Bogu, znam sve svojim rukama. Sve, učila ovo sam ja radio. Nogu, jel da? Učila se od malih nogu, nekako uz oca, sve. Ja sam ostao iza oca. Pa nisam imao možda jedno 10 godina. Aha, ko si roče. Ja. I sun ona rekao, ajmo, pomalo, malo, pomalo radio, oro s voloma, radio sve, i s konjima radio i sve. I tako da sam ja se naučio rad, a ja sam imao brata, pa me suje više, da mi poklepi kosu, rekao, ti si stariji, ti trebaš da znaš bolje nego ja. A nije on učio, jel? Ne znam ja kak klepa ko se imate kosa, ja znam i po klepa ko su i sikre sve, znam, u Boga radi. Moralo se naučiti. I vodu, i sve radim, sve. Sebi sam nazvao i vodu, i sve, idu bi nešto me, a malo cigara, zajeba je gleda. Možda vrijeme da prestanem zjede, jel? Znaš šta, nisam ja pušio, Bajram poklao kurbane, 4 zakon što sinu, dosta sestri, što sebi i tako. I bacim. Ej, što bilo lijepo. Nešto mi se mi dođe sabra. Hoću makar jednu, postoja jednu. Hoću još jednu i gotovo je opet. Gotovo je što ona rekao. Nema ništa više, počet za opet. Nema što ona rekao, nema. Imamo i rasvjetu, i sve imamo, sve što ona rekao, i voda, rasvjeta, a imam i bunar, kad nešto ova gradska, jel pobjegla, jel pukla cijev, nema je, a ovo ja imam bunar, 7 metara iskupo prošle godine se. A jeste imali do sad problema sa vodom ili ona... Pa dođe, pa nestane. Aha. I sad su preuzeli komunalno da to radi, ali... Što ona rekao, nema, slabo. Ja, ne možeš se evo zbog ovaca u sudi sad da nemaš vode, moraš... Imam kako, ja, kažu, mene je buna, hvala Allahu dragom, Dželešanu služi pravo. Da. Ja, što se tiče bunara, ja zadovoljan. 7 metara, na najvećoj suši bilo 2,5 cijevi, a čuva. Napojim ovce i malo saperem se i malo skuham, malo ispečem i tako čuvam. A koristiš samo tu vodu, ne koristiš ovu gradsku, jel? Koristim ja gradsku kad ima nešto, nema je, evo dva dana, a mene plao zreku na sijev njeđi. Ja, zaledilo vrijeme, hladno pa.
O, ja imam bunar, ispitit ću sve dobro, nema teorije. Hoćemo, otvorit ćemo. Hoćemo, Bagede, evo. Da pitamo, ne, ti reče, napravio si nekoliko kuća, jel? Ja sam uzeo dole u Bjelavama kuću. Evo nas učati. Gdje ti to? I... To ona rekao, tu kuću srušim, napravim, ja sprat, sin sprat. Pa mi je mati dala vango, pa sam opet došao vango, napravio ovdje, pa sam napravio, bio nam jedan mutvak, bio mutvak. Pa sam napravio ištalu, pa i vodu, pa i što ona rekao, sve radim, a koja bi god došla za me, ona bi preživila ovako. Znam ja svojim rukama i kuhati, ispeći, sve, sve. Samo teško mi sami. Znači ne mora ona sad da je baš i kuha i čista? Ne mora, ja ovdje... Ovo će djed, jel da djed će raditi? Jedna je dolazla i ovdje sve vidla, viće, sve je dobro. Samo ne mogu što nema ambulante. Slušaj, moja briga. Ja odem, kad hoću da podmirim, bila je prodavnica ovdje, sve bilo, pa su ukinuli. Alo, dođe, čuje s kolima, ja sjedem, u bingo puzimo, sve što mi treba ovdje da vučem i stovarim i gotovo. Hoću doktoru, alo! 15-20 maraka uzmi što me odvuče da vuče. Ja, ima prijevoz, imaju taksi. Ja, ima prijevoz. Asfalt je svuđe, ili krenuo tam asfalt, ili krenuo vam asfalt, je sve asfalt. Sve. Pa reče, djede, ti bi se judo, jel, ako i, ima gdje kakva. Judo bi se ja, ako je, ja, ikoliko za život. Jer ima ženskinja, lopovi. Imam ja ovdje knjiga kamara, ja ne bi udala. I kažem ti, ja bi se judo i oženio, a volio bi se ženiti. Da neka dođe ovdje. Da neka dođe. Nije bitno godine. Nije bitno. Meni je došlo do ovdje. Nije bitno godine. Ja pa koliko si dugo već sam ti narečen? Pa ima, ja sam dugo, sigurno jedno 6-7 godina. So, ova, kako, od drugog braka? Ja, od drugog braka. Ja kako otišao. Ja. I šta ću? A ova prva u braku, koliko si dugo bio? Bio sam ja s njom četvero djece rodio i diže se nešto poludio, ode u kafanu i pošto ode u kafanu, turi nos u kafanu, gotovo. Ja za njom u Banoviće, onaj, malo nisam bio bijen u Banoviće, malo mi policija. Čo je žena ovdje, rekao ja, brišu, ga moram se vratiti. Gdje mi rekao, ustavite kola Došivićkog, on meni kola ustavlja Došivićkog i kući i nijesam ja nišao na sud. Mena se socijalno pustio. Ona je došla kući, izvidla i napravila i sve, ja nijesam mako nikuda. Bojim se bolesti. Past, niti me ko okrenut, ni prije okrenut, ni podignut, ni ništa. A žena će mene podignuti i okrenuti i će me hititi još više, bacit me. Nešto će uraditi, neće mi nešto će biti, nešto će biti, kako bude, bude. I jebeš, bela njegov, a ja. Neću mirovati uglavnom. Kako god bude. Teško je, djede, Boga mi svašta si prošao kroz. Ma nema, ja sam, kažem ti, ispatio i ja se, nije da oprostiš stalo radi ono, da ne laje. Stalo mi je radi života mog. Mogu mi rijeti, kada će me, niti me nikom nema naši me ovdje. Mogu me i vranim puest. Ja, pogotovo sad kako se ovo bila zide, jedni drugi, nema. Slabo ono od obaveza. Nema sad narod ko prije da hoda. Ja. Nema ja, ja prije, dok sam omak bio, iziđemo, dole bilo, igralo se kolo. Ja ovo sve pobacam, drobi, ja igram. A jako ne... Ako pođeš, joj, kaj kuće vam, kuće ka vam, a ona, da oprostiš, zarijevno će mi oko žene i nemaš kud maknuti, niko nikud ne jeđe, sve je to sad zakušano i nema. Ja, zatvorili se svi u kući. Nema, a ko ovi televizor zatvorili, i zato ti kažem, nema. Ja, niko ne zna kakva je samoća dok tu... Ma nema, kažem ti, nema. Nema, ovo je posve, ovo je, ja sam isključio interes na TV, priključio na mobitel, ja kod hodam i kima i tu. Jako me našao i na ovome, sad otiću dok nastaje, isključuj!
Kako ćete, djede, onda naći ove žene, evo, koje se budu... Ne, ne, interes, interes. A ne, opet, opet kažem ti, mama, da ću ja te 75 maraka, vem 75 maraka. I nema, zato ti kažem, ja živim super dobro. Ona kada god bi došla, preživila bi kod mene. Koja god. A pošto neće, znam zašto neće. Ja gledam preko televizora. Ona je stala u redu na kuhinju. Svikeri su ovdje, bunda je kožna, nadesila se i onda digne nu hranu i legne spope, ustane u torbicu, ode, uzme hranu. Daje joj i ono socijalno, daje sve. Dok je Tito bio, Tito nije dao pomoći nikom. Zapljuj, radi. Idi. Ja sam u vojci bio pa pratimo Tita i Tito stade ovako ruku maše. A mama guli i travu pase. Kaže, e, mamak, kad otvaj dijelo paseš, priđi na drugi. Uj, kaj ne, ja mislio, sad će pemzija. Nema, ne dade pemzije. A dvije sam vojske služio, i Titinu i Alinu. U Alinu i vojci sam podera. Ja. I zato nečujem na uši. Šta je bilo? Ti ne spomen neko ranjavanje? Ranjen. Ja. Gdje si ranjen? Na Gradacu. Na Gradacu sam ja ranjen. Evo šta ću? I ja kažem opet, saka bi izbio rat. Ja bi sad opet letio pušku uzio. Opet. Da braniš, jel? Pa da branim, šta ću drugo? Opet bi letio. A šta je to bilo na Gradačcu? U Gradačcu stvari, šta je to bilo na liniji tad? Pa granata. Granata je... Ja sam čuo kada je ona zvrknula, mi smo stajali ja i Omer i Behiđ uz jednu bandijeru. Kaže, du, ovdje učeka noga. A mene je ovdje i ovdje me, vidiš što se daje. I evo odrane. I uprtiš je njega, odneseš je kroz ona žita, a mene niko. A ja puzi u štalu. Vučem se u štalu i šutim. Eto i njihar, uprti se i mene, umeđu se u bolnicu, kap, između se u gradinu, nema, maknut. Dadoše me one štake, pa me vodali tamo vam, ne mora vam da oprasiš pršnu žunu gusku u bolnici, ne mora i bolom. I nema. Ovo da kažem, ja bi rada bio kad bi se oženio. Kad bi ti meni mogla uspjeti, raspitati, naći, ja bi tebe častio. Eto ako Bog da djede, da ti nađeš svoju treću sreću, s obzirom da do sad nisi evo imao ni sreći. E, nisam, ja da... Propati u svemu. Vama si sretna. Što? Po čemu? sinoć obišu ovce, kad jutro sonjanje se ovca. Aha. Eko, mora da je sretna, reko. Ajde, ako Bog da makar drugi... E, ja ići da me tu... Raskižeš, ti imaš moj broj telefona. Nek me zovne i ja ćemo se ona dogovoriti. Ja ću joj odmah vjenčati. Ja. Odmah, ja nju vjenčajem, dajem i sve. Nema, ne mogu više sami gotovo. Ne mogu, da imam... Mačka sa sebom, dobro bi bilo da Simča lakom priča, nema ni mačka. A možda ima mačaka u selu. O ima odoše, jebo i majkina majka. Nema tu, jel da? Nema vode. Šta ću? Ja kajem, ja ne mene se, ne mene, ja ću jako poigrati. Lakše je bilo, jel da je ko ruda radit, pa ujamu si lazit, nego sad ovako sam oću podnosti. Ja sam i radio u mramoru. I kad pitam iz mramora kako je na polju, kaj kiša. Jo, ja bi predužio opet. Jer valja dva sata ovdje u snić. A pješi se sve? Pješi se sve išao, nije bilo autobusa, nije bilo ništa, pješi. A jako neće, jako odale, ma neće ništa metara u trgovinu da priđe kola, upale ovdje s kolima. I sad ćeš. Tako je tu. Ali zato se ranije bilo zdravije, više se vodalo, više se kretalo i... Ja sam uvijek govorio, sadašnji narod i omladina sadašnja, ona mora biti bolesna. Ajde, ako poslije se koliko toliko deno malo, pa ne ozelo pumpu, šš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 š
u mene sestra, u mene mati bila ovdje. I u mene sestra dođe. Eto je, šta te radiš? Brzi je baš, hoćiš ti njok. Hoću da pogledam šivu. Moja šiva bolja ne gnježina. I više rodi, i više u tebe bolje. Pa ti si prskala. A ja ne pršim. Džabi onda što si postio ako ćeš... Ma neću ja prskati. Mene jedna sestra daje tamo, ima isto dijel. Pa ja uzorim sebi. Vi ću deda pršio. Ma neću, bolam man. Ustanem ja ujutru. Dva redka i ja na podne neću radit kad bi kućava gorila. Ja neću rad na podne. Ja se vučem ovdje i onda sat i po ospam, ostavim, popijem kavu. Podnesku, jel je? Podneska i onda za mat kopim, malo kopam, uvečer legnem, opet ujutru ustanem, a ja ne dam preskat. Ja sebe odranim pilat, pa ne bi bolja, jak sam uzeo pilat, nijesu nikako mi ukusna. A hraniš znači i pilat sebi od toga? Odranim ja, ove godine nijesam, pa sam uzeo od čovjeka pilat sebi, 15, možda 30 kila. Pa maša, dide ti spravo vrijedan, koje je 100 godine već? Evo, ja ću tebi jako iskopat. I ovdje da zažene u sebi pješi. Odo ne da ješu autobusom, odo pješi. Ja slušam preko televizora, pita jedan doktora, doktore, tako i tako, kaže, na šta? Što se više kreće, sve si zdraviji. Evo ja imam mamiđu. On iz sobe ne izlazi. I kad god ti dođeš, on je po kokoš ili nešto, ono njeko lopatici. Mamiđa ba. Ma gdje ovdje do mamu? Ne mogu, asma mi teško mi dihat. Pa jebote, djete ovo će morati biti teško dihat. Mora ti biti teško. Ja, treba se kretati. Ja jesam, ja jeo. Ja sam znao pust od 2 kilo gdje nož. Ali ja, ustanem i onda ja odmah ili odom malo kosit ili odom kopat ili odom nešto šotkat da on radi. Ja. Da radi suma. Ne predaješ se djede, radiš, evo. Ja radim. 72. je nastala, ja se ne bojim sad. Ja se ne bojim sad poteći. Maša. Ma ništa, ja se sad ne bojim, ništa. Ja sam, kažem ti, što se tiče toga, jedino se me ovo malo muči, ali jeme što Belarik muči, ja popijem tablete i čajove i ja opet zaspanim. I da ću. Hoću ja i da pozdravim svoga ovoga staklara dole zajma, hoću Amidžu, hoću Dajđu, hoću sestre i hoću sve cijelu familiju za mene koja pita. Da im pozdravim. Eto, pozdrav idu i od nas i salami, ja, da ste živi i zdravi ako Bog da. Ja, da, nek su zdravi živi, hoćemo sakamo.